Šta da vam kažem? Gospođo, da li mogu da vas pitam? Evo za ovo hoću da vas pitam, dođite. Kažite mi kad prolazite ovde, vi ste ozbiljna žena, jel vam smeta ovo ruglo? Pa, u principu nisam iz ovog grada, tako da... Pa ne, ali to je zaraza. Pa dobro, to gradske vlasti treba da brine o tome. Jel tako? A vama je smeta ili ne? Pa da. Hvala. Smeta svima i nikome. Gde si, Panto? Gledajte ovo ruglo. I on svakog dana između 9:30 i 10:30 možete ga vidjeti u gradu. A onda dođu ovi veliki novinari beogradski, dadu mu po 100-200 evra da im glumi. Prijatelju, mogu li da vas pitam? Jel vam smeta ovo? Molim? Jel vam smeta ovo? Nekome smetna, nekom ne. Zavisno. A vama? Pa smeta mi. E šta je ovo? Dadu mu po 100-200 evra, odvede ih gore u pećinu i priča im svašta. Jel mogu da vas pitam? Može. Jel vam smeta ovo? Da. Pa jeste nekad nekome rekli u mesnoj zajednici? Ne, nisam. Ovo je smrad, zaraza. Znam, da, znam. Kamo, kažite mi? Pa, jesu smrad, jesu. Prolazite svaki dan? Da. I okrećete glavu na drugu stranu? Ne znam da li je nekad gradonačelnik ovde prošao u poslednje vreme. Pogledajte. Ovo sve ide u Gradišničku reku, ova zaraza. Evo to ide u Gradišničku reku, a potom u Nišovu, a tamo se deca ispod kupaju. Pirotski ambasador, to ovi kumovanje onega, dopisnici raznorazni, ne znam koliko košta, koliko im plate, a ima ono koliko košta da začutite. Evo to stoji dalje ovako, smrad na 40 stepeni temperatura, sve u Gradišničku reku.